Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Hoću da znam. Moje ime je Milan Stojanović. Ovu nedelju zapravo obeležilo je zasedanje, 30. zasedanje Skupštine grada Niša. Jasno je proistekla vest sa ovog zasedanja da je najbitnija stvar prosto u ovom trenutku za naš grad da se zadužujemo sa 2 milijarde dinara u ovoj godini kako bismo realizovali neke kapitalne investicije, a ono što se pre svega odnosi na građane, ali i na novi klinički centar koji se gradi, kolektor Južni će biti završen, bar je tako u planu, upravo zahvaljujući ovom novcu, zbog čega više ne bi trebalo da imamo one poplave prilikom svake jače kiše, ali u senci ove vesti ostale su i neke druge odluke sa ovog zasedanja, neke možda onako koje uvek padnu u drugi plan, recimo, pročitaću, a to je odluka o tome da se gimnazija Svetozar Marković proglasi za vaspitno-obrazovnu ustanovu od posebnog značaja za Republiku Srbiju. Pričat ćemo o svemu tome sa Dejanom Jovanovićem, šefom odborničke, najveće odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada. Dobrodošli. Pozdrav gledalcima. Dajte na početku da kažemo sve što je bitno za taj kredit, jer opet je to negde direktno se odnosi na naše živote, imat ćemo benefite od toga, pa ćemo onda ove druge stvari. Novo zaduženje nije 2 milijarde, novo zaduženje je samo 800 miliona koji će biti... Dobro, imamo deo za refinansiranje, milijardu i 200. Milijardu i 200, to je ostatak kredita koji nam je ostao u nasleđe i to pod nepovoljnim kamatnim stopama. Ovde očekujemo mnogo povoljniju kamatnu stopu, oko 2% nižu nego što je po postojećim kreditima. Tako da tim refinansiranjem grad prvo odlaže, malo relaksira budžet i odlaže te obaveze koje u najveće dospevaju i zbog kojih nismo imali prostora da radimo neke infrastrukturne projekte i da radimo neke stvari u korist građana. A druga stvar, uštedit ćemo na osnovu toga što će kamatna stopa biti 2% niža. Gradonačelnik je pre mesec dana, ajde uči nove godine, izjavio da on ne želi da ostane upamćen kao gradonačelnik koji će se jednačiti sa skupim kreditima. Da li je ovo skup kredit? Ne, sad krediti ni izdaleka nisu toliko skupi kao što su bili skupi u vreme kada između 2008. i 2012. kada su uzimani. Kažemo, otprilike 2% će biti niža kamatna stopa, pa sad vi vidite, znači to je 1,2 milijarde, pa puta 2% godišnje su dosta velika sredstva, to je oko 24 miliona godišnje će se štedeti na osnovu povoljnih kamatnih stopa i povoljnih uslova koje ćemo, očekujem, dobiti od banaka. Normalno mi ponudu tačno ne znamo i mi smo zato i toliko požurili sa ovom sednicom Skupštine i sa celom procedurom. Da, ona je sazvana prilično na brzaka. Jeste, zašto? Zato što prvo, u ponedeljak smo mi usvojili tu odluku. Danas će ona biti objavljena u službenom listu grada Niša i to je osnova da se raspiše javna nabavka. Na tu javnu nabavku će se javljati banke i najpovoljnija ponuda će biti izabrana. Normalno nećemo praviti da sve to bude jedan kredit, da ne bismo stavljali u nepovoljni položaj manje banke koje ne mogu da ponude tolika sredstva. Verovatno će biti nekoliko takozvanih lotova, kako mi kažemo, u bankarstvu, da bi se i neke manje banke koje su spremne da finansiraju grad i da se izlože prema gradu, da bi mogli da učestvuju u toj javnoj nabavci i da daju svoje ponude. Tako da neće to biti jedan kredit od 2 milijarde. To će biti više manjih kredita. Dakle, nema zabune. Jeste pozajmica od 2 milijarde, s tim što je za investicije 800 miliona, a milijardu i 200 miliona je za refinansiranje prethodnih kredita. Faktički, znači, mi samo ćemo preneti iz jedne, ta obaveza od milijardu i 200 miliona, preneti iz jedne banke u drugu banku. A novo zaduženje grada je 800 miliona i to je nešto što smo odlučili. 3 godine mi već plaćamo tuđe dugove i 3 godine, ne mi nego građani ovog grada plaćaju ono što su drugi zadužili. 3 godine već nema para. Mislim na prethodnu vlast. Tako je. Vlast od 2004. do 2008. se nije zadužila ni jedan jedini dinar, nego je čak ostavila više od milijarde na računu budžeta grada. To su pare od privatizacije duvanske industrije Niš, tako da njih apsolutno ne možemo da optužujemo i situacija 2008. godine je bila izuzetno čista u budžetu. Smiljko Kostić je, kada dođu i kad traže od njega da se nešto gradi ili da se nešto iskredita, on pita li imate pare. Pa nemamo pare, zadužit ćemo. Ne možete da se zadužite, ako imate pare, gradite, ako nemate. Dobro, ali posle toga je negde nastupila, nemam nameru nikoga da branim, ali je negde nastupila i kriza,
ali i došlo je do promene vlasti. I šta ako nastupi kriza, nije rešenje da se zadužuje? Kakve su tu bile kamate kada gradonačelnik sada kaže da su to bili skupi krediti? 6,8% na evropski kredit je 6,8%. To je mnogo gledalaca je vjerojatno uzimalo stambene kredite i zna da stambeni krediti davani fizičkim licima da su imali niže kamatne stope od tih. Ne kažem ja da je to bilo nepovoljno. Uslovi na tržištu su bili takvi. Verovatno je javna nabavka bila obavljena za te kredite. Verovatno je izabrana najpovoljnija ponuda. Tako, ali jednostavno... Dobro, i oni prosto kažu danas da su takvi bili uslovi tada, ali da se vratimo na ovaj trenutak. Dakle, 800 miliona dinara biće upotrebljeno na šta? Najpre su tu kolektori, kanalizacioni koji će pomoći ono što smo rekli u najavi da nas više ne plave one voda i novi klinički centar treba da bude priključen na južni kolektor koji mora da prosto bude završen, da ne bi bio plavljen klinički centar. Koje namere vlasti u ovoj godini još? Kakve su to investicije u pitanju? Prvenstveno, znači, u prethodnoj vlasti su voljeli da se slikaju pored buldožera i pored tih ulica i kružnih tokova, a niko nije vodio računa onome što se zakopava u zemlju. I zato smo došli u situaciju u koju smo došli, na primjer, da se Zetska ulica tamo ispod onog podvožnjaka plavi čim padne i malo veća. Upravo sam to hteo da vas naredno pitam, ali ajde da to pričamo sada. Zašto nedostaje tih ne znam koliko metara, rečeno je na sednici, ne mogu sada da se setim tačne cifre, zbog čega je ostavljeno prosto da kolektor ide do jedne tačke s jedne strane, ide do druge tačke s druge strane, a da jedno parče fali? Pa to je i meni neshvatljivo. Jel ste možda se raspitivali, istražili to? Pa ne, jer je zaista čudno da... Ko to može da da odgovor na nešto što nema veze, što bi moj sin u 6. razredu, bilo bi mu logično, ako ide cev promera, ne znam, metar, pa se u jednom delu sužava na pola metra, pa posle se ponovo širi na metar. To su totalno nelogične stvari kako je to rađeno, očigledno da je rađeno na brzinu i očigledno da nije neko vodio računa o svemu tome kako se to izvodi, a to su stvari koje su plaćene i za te sve radove su novac dali, da li poreski obveznici ovog grada. Znači, praktično vi ćete sada krpiti te, ajde, uslovno rečeno, rupe u tim kolektorima da bismo imali jedan kompletan prsten, kako se to kaže. Biće to kompletna izgradnja tog novog južnog kolektora, koji će moći da u sebe primi prvenstveno svu atmosfersku vodu koja se sliva gore iz Mukranjčeve ulice. I kad se napravi novi klinički centar, kad se dvorište asfaltira, ta kiša neće moći više da teče u zemlju, nego će ići u atmosferski odvod. I kada se to napravi, onda nam neće trebati uopšte i ole veća kiša da bi se poplavila cela Zetska, a znamo da iz Zetske ide i u klinički centar sa jedne strane i u halu Čair ulazi sa druge strane. Džabe su tolike pare uložene u halu Čair kada nisu odrađeni osnovni preduslovi da ona bude bezbedna od poplave i od izliva iz kanalizacije. Isto se odnosi i na Popovački i na Medoševački kolektor. I kanalizacija je osnovna stvar koja tu mora da se reši, prvenstveno što smo svedoci da se klima menja i kiše postaju sve veće i veće. Da imamo sve drastičnije padavine, a ako nemamo kolektor kako treba, onda imamo probleme. To neće moći da prihvati vodu koja dođe. Kada očekujemo taj novac da stigne i negde verovatno je u planu da se ove godine taj posao završi? Da, 60 dana otprilike za javnu nabavku, znači mi očekujemo da to krene tamo negde maja otprilike da sve bude gotovo, jer mi smo zato na ovoj sednici Skupštine i usvojili ona dva plana, kako ih zovu planovi direkcije, plan izgradnje i plan održavanja, izmene tih planova, ubacili tih 800 miliona u te planove, tako da će paralelno sa javnom nabavkom za raspisivanje javne nabavke za kredit ići i raspisivanje javnih nabavki za izvođenje tih infrastrukturnih radova. Da ne bismo čekali prvo kredit, a onda da raspisujemo javne nabavke za te radove i onda ćemo spojeno, znači tamo negde maja, krenuti na svim frontovima. Vi ste rekli na sednici da ćete završiti sve ono što je započeto, da niste deo one slike da dođe nova vlast, pa sve što je započeto nije bilo dobro, mi ćemo novo. I gradonačelnik je sam kazao da će biti završene neke investicije koje su počete ranije za doba prethodnih vlasti, ali da će i putna infrastruktura biti sređivana, da su nam seoski putevi u očajnom stanju, to su njegove reči. Šta će još osim ovih kolektora biti? Završetak oficirskog doma, onda što je bitno za moje Banjce, most na Kutinskoj reci, jer Kutinska reka je svake godine plavila okolne kuće zato što nije postojao most tamo negde, to je između naselja Nikola Tesla i Donje Vrežine. Nije postojao most, nego je ta voda išla kroz neke cevi i čim je nailazila malo veća voda,
Te cevi su se, zaglavljivalo se u njima granje rastinje i voda je plavila okolne kuće. Srbija vode su ove godine zbog opasnosti od plavljanja kuća, te cevi izmestile odatle i jednostavno tu ljudi više nisu mogli da prelaze i da idu preko tog mosta do svojih polja, njiva, vikendica koja se nalaze sa druge strane reke. Projekat je završen, sredstva će biti obezbeđena ovom javnom nabavkom, tako da to očekujemo, taj most na Kutinskoj reci u naselju Nikola Tesla, kao jedna od stvari koja... Da li bi se ova tačka našla na dnevnom redu da ste vi recimo iz Panteleja? Apsolutno bi se našla zato što je to stvar koja mora da se reši. A i stanovnici opštine Pantele isto imaju potrebu da pređu sa ove strane kod nas. Da, možda i u goste, malo šale. Ali imamo ovde i Divljanu. Dosta se pričalo program rada za ovu godinu i izveštaj o poslovanju prošle godine. To je usvojeno kao i za druge ustanove, to je jasno, ali bilo je priča i o Divljani da će grad prosto smoći snage, odvojiti sredstva da ovoj ustanovi pomogne. Svi znamo da oni ne primaju plate, da su prosto u jednom nezavidnom položaju, deluje kao pred gašenje. Rešenost je da se Divljani pomogne i da se Divljana ne ostavi na cedilu. Ne, ni u kom slučaju, jer to je imovina grada, doduše nalazi se na teritoriji druge opštine, ali ja sam išao u Divljane i to je jedno stvarno fantastično iskustvo koje svi mi nosimo. To nam je kapital negde i bilo bi redno da ga iskoristimo. Grad subvencioniše boravak dece koje su iz Niša, tamo u letnjoj školi u Divljani, a normalno te subvencije su veće ako je u pitanju treće dete ili ako dete dolazi iz socijalno ugroženih porodica. I mislim da je mnogo bolje da deca iz Niša idu u Divljane nego da idu, ne znam, na Kopaonik ili Zlatibor ili na neka ostala zimovališta. Divljane se našla, odmaralište u Divljanama se našlo u veoma nepovoljnom položaju sa novim zakonom o javnim nabavkama. Jer čim je vrednost boravka dece tamo veća od 400.000 dinara bez PDV-a, škola bi bila dužna, ukoliko je jedna od ugovornih strana, da raspiše javnu nabavku. Većina škola nije dovoljno kadrovski opremljena, ani tehnički, da bi raspisala javnu nabavku, tako da to jednostavno, ima neke škole koje su raspisale javne nabavke, koje su opremljene, ali ne možemo... Da, njima to zakon pravi problem, ali ja se sjećam da i pre tog zakona oni jesu poslovali, ali je to isto išlo malo nekako možda drugačije nego što bi trebalo. Šta grad planira da prosto odvoji 15 miliona dinara, ja se nadam, i verovatno će to uticati i na možda kvalitet usluga i na možda neku vrstu promocije, da se ti radnici tamo prosto nekako afirmišu da nude to što ima. Prvenstveno je srediti tamo, da to bude uslovno, ono i sada više manje uslovno, ali treba srediti odmaralište tako da bude i privlačno. Što se kaže, našminkati. Da, malo. To nije nešto skupa stvar da se ti objekti tamo našminkaju. Oni su tehnički ispravni, trenutno su konzervirani jer nema dece u odmaralištu, ali spremni smo da stanemo iza odmarališta u Divljanama i iza ustanove cele i da pomognemo da se to ponovo stavi na svoje noge, jer kažemo, bolje nam je da deca idu tu nego da preko nekih drugih agencija idu na neka druga, a prvenstveno to je i u interesu dece, jer se njihov boravak tamo subvencioniše od strane grada. Dobro, pričalo se u javnosti, ali to ćemo ostaviti za neki drugi put, da li će se rukovodstvo menjati u Divljani, odnosno u direktor. Postoje različite mišljenja tu. Još uvijek nije doneta odluka. Moje mišljenje je da je to sklop objektivnih okolnosti. Mišljenje zamenika gradonačelnika je to sklop subjektivnih okolnosti, ali to nije sad bila tema. Ovo sešćemo pa ćemo... Pričat će se još o tome, ovo i nije bilo na skupštini, nego prosto usvojen je plan rada za narednu godinu, pa negde je i pitanje kako će grad pomoći Divljani. Odluka o kojoj se također dosta polemisalo još kada je gradsko veće predložilo, je odluka o načinu izvođenja ljubimaca na javne površine, pa se tu pričalo da će biti zabranjeno istrčavanje pasa na javnim površinama, osim na predviđena mesta. Mi ta predviđena mesta još uvek nemamo. Kako ćemo primenjivati ovu odluku ukoliko nemamo ta? Odluka ne može da se primenjuje dok se ne stvore uslovi da se odluka primenjuje. Da se ona primenjuje, jasno. Kada postoji nekoliko potencijalnih lokacija gde planiramo da napravimo taj ograđeni prostor u kome bi se vršilo istrčavanje pasa i kućnih ljubimaca,
I kada to bude, onda će odluka stupiti na snagu i moći će da se... Jer ipak je nelogično da na jednom istom mestu ovo i borave i kućni ljubimci i deca i zbog onih situacija koje smo imali. I javljaju se situacije, evo, svedoci smo šta se desilo jednoj odbornici iz Skupštine grada, doduše to nisu bili kućni ljubimci, nego psi lutalice, ali to je bilo jedno svetlo za alarm da tu tematiku treba rešiti. I takođe i jasno... Oni su vlasnički psi, to je druga strana, oni će biti izvođeni tamo gde treba kada... Jasno, jasno, ali moguće je da i vlasnički psi, da se desi ako budu zajedno sa decom neki incident, ovako bit će ograđen prostor, bit će određene mesta koje ne mogu da budu na periferiji, to mora da bude negde pristupačno većini građana, negde u centru grada ili, ne znam, oko parka Svetog Save. Se jedno mesto planira ili koliko mesta? Ja mislim da je tri u planu. Da bi iz različitih delova grada mogli... Upravo tako veliki je grad. Da, i sad da čovek, ne znam, koji živi na Bubnju, da mora da ide, ne znam, tamo prema Niškoj banji da bi izvodio kućnog ljubimca, nije logično. Nije. Imamo ovde još jednu, kad ste spomenuli pse lutalice, odluku, naime, grad će odvojiti 20 miliona dinara da napravi konačno azil za pse, da time rešimo, probamo u stvari da rešimo onaj problem koji ste malo čas spomenuli sa ujedima pasa lutalica, koji jesu poslednjih meseci nekako učestali. 20 miliona, većnik resorno zadužen za ovu problematiku, Jovan Stojković je nama kazao da poziva građane da ponude lokacije. Da, to nije samo, nije odraz nesposobnosti, nego je odraz spremnosti da se i građani uključe u celu tu priču. Da li opozicija vas je tu sačekala? Pa dobro, opozicija uvek sačeka ovo kada mi njih pozovemo na saradnju i onda su izašli kao pa nema problema, pomoći ćemo, mi smo sposobni, mi znamo, ako ne možete to vi da odradite, dajte nama, mi ćemo moći da odradimo. Uopšte nije pitanje u tome, uopšte nije pitanje da mi ne možemo, nego želimo da se što više ljudi uključi u rešavanje jednog tako bitnog problema. Ovaj postojeći azil je totalno neuslovan, nije dobio više dozvolu. Utrošeno je 8 miliona na njegovo pravljenje u doba prethodne vlasti i nije napravljeno ništa. 8 miliona dinara, ali on trenutno nema dozvolu za korišćenje. Nema dozvolu za korišćenje i tih 8 miliona je bačen. Zbog čega nema dozvolu za korišćenje? Zato što se tamo psi nalaze u neuslovnim. Ceo azil je totalno neuslov. Znači sve one priče društava raznih za zaštitu životinja iz prethodne godine se praktično time obistinile, odnosno data im je legalnost, tako da kažem. Čak je dozvola ukinuta na inicijativu društva za zaštitu životinje, jer su oni tamo prisutni su i uverili su se i ubedili su ministarstvo da taj, jednostavno ne postoje uslovi, ne postoje humani uslovi u postojećem azilu. Znamo i za problem da je sada oko nove godine kada je bilo ono ispod minusa 10-15 stepeni, da je azil isto na inicijativu, to jest to nije azil nego prihvatilište, da su ispušteni psi na ulice da se ne bi smrzli i uginuli gore na deponi, što takođe nije neka, da kažem, ajde praksa za 21. vek. Praviti azil na deponi, ja stvarno ne znam kom je to palo na pamet. I Niš generalno ima problem sa prostorom. I mi kada pokušavamo da dovedemo nekog velikog investitora, generalno malo je zemlje u svojini grada, a i čak i u privatnoj svojini zemlje je uglavnom usitnjena. I treba onda pregovarati sa mnogo vlasnika parcela, a uvek se nađe neko ko se pravi pametan i ko neće da svoju parcelu proda, a obično je ta parcela u sredini i ne može da se zaobiđe. Dobro, ali to je vaš posao, odnosno posao vlasti, jeste da rešava takve probleme i gradskih institucija. Apsolutno, ja samo pričam o stvarima koje smo nasledili, o stvarima, o situaciji u kojoj smo došli. Ali upravo to, prihvatilište na deponiji nekako nije uobičajena stvar, dakle neće se pribegavati takvim rešenjima. Pitajte bilo kog čoveka na ulici da li se pravi prihvatilište na deponiji, svako će moći da odgovori da to nije normalno. Tako da kažem, ne znam uopšte čija je to ideja bila da se tu pravi i da se 8 miliona baci u vetar. Sad su izdvojena značajno veća sredstva, 20 miliona za novo prihvatilište. Kažem, lokacija se traži, građanska inicijativa je tu, većnik je ovo svoj... Vlast je pozvala i većnik resorni je pozvao i građane i društva zaštitu životinja da prosto predlože... I opoziciju, da predlože prostor, da predlože... Da se napravi neki hektar ili tako rekao neku površinu
Pa bez hektara to neće moći da funkcioniše. Da čak bi grad mogao i da otkupi ukoliko je ta površina prosto adekvatna i ukoliko se ne nađe gradsko zemljište. I ukoliko vlasnik želi da... Želi da proda, jasno, podrazumeva se to. Tako da bi taj problem trebalo rešiti do kraja godine. To iz ovih sredstava koje će se odobriti. Planirano su za ovu godinu, jasno. Planirano su za ovu godinu, ovo samo ostaje još naći lokaciju i krećemo da radimo. Dobro, imamo još bukvalno par minuta, da li smo ostali dužni nešto ovde, dnevni red je bio 45 tačaka, neka bitna odluka još na koju valja podsjetiti? Pa, gimnazija Svetozar Marković, to ste spomenuli. Opet za malo da zaboravimo, da. To je stvar preko koje uglavnom niko nije pričao. Dobro, više nas interesuje ove komunalne stvari. Da, komunalne stvari su došle do izražaja u dnevnom redu, a ovo je jedna jako lepa inicijativa i inicijativa šefova svih odborničkih grupa da se gimnazija Svetozar Marković proglasi obrazovno-vaspitnom institucijom od značaja za Republiku Srbiju. Šta će to njima značiti konkretno? Konkretno i uprošćeno znači će da moći će da dobiju pare od Republike da njihova deca idu na takmičenje. Jer smo svedoci da grad je izlazi u susret kad god je mogao, ali bilo je situacije i kad nije mogao i onda kad su se organizovala akcije da bismo mogli da finansiramo odlazak te dece koja su vanredno inteligentna i koja postižu fenomenalne uspehe na svim svetskim takmičenjima. Ne zaboravite, postoji, na primjer, matematička gimnazija u Beogradu, ali ta deca u toj gimnaziji ne uče ništa drugo osim matematike. A opet se naša deca iz opšte gimnazije, on ima i matematiku, ima i srpski, ima i sve ostale predmete i uspeva da parira deci iz matematičke gimnazije i ne samo iz matematičke gimnazije u Beogradu, nego i videli smo da na svetskim takmičenjima i matematičari i u ostalim naukama ostvaraju značajne uspehe. Tako da, to je prvenstveno razlog zašto smo hteli. Ali i novac koji će moći lakše da dobiju za takmičenja, to je vrlo bitno. I za svoju djecu, to je odlično. Imamo još minut. Šta su pokazali, ako možete ukratko, izveštaji o poslovanju za prošlu godinu? To je negde veći deo sednice proteka u razmatranju i usvajanju izveštaja o poslovanju ustanova gradskih za 2014. Pa uglavnom su svi izveštaji prihvaćeni pozitivno. Ovo nije bilo nekih zamerki ni opozicije. Smatram da su nešto imali da bi oni rekli, pošto malo šta nam prećute. Šta pokazuje prosto neku tendenciju, da li pokazuju, ili je sve to regularno? Pa mislim da je sve je bilo regularno, svi su funkcionisali u okviru onih zadataka koji su bili postavljeni pred te ustanove. Evo, svedoci smo i saradnje, kad međusobno sarađuju ustanove kao što je Narodno pozorište i Simfonijski orkestar i tu se uključuje Fakultet umetnosti, kako nastaju opere. Jednu operu smo gledali prošle godine, Šišmiš. 23. sad ponovo je premijera Sevilskog Berberina i to su lepe stvari, to su stvari koje Niš je odavno planirao da ima u toj oblasti, a naročito zato što su u ovim kriznim vremenima kada je para sve manje i manje, a kultura je tu prva na udaru, pokazuje se da i pozorište i simfonijski imaju sve više i više premijera. Simfonijski je bio u Španiji na gostovanju, imao je 10.000 ljudi je prisustvovalo njihovim koncertima. Niš stvarno ima šta da pokaže u oblasti kulture. E sad je tu umetnost samo voditi računa da svaki dinar ode namenski i da svaki dinar ode da od jednog dinara pravimo dva. Dobro, upravo zato i postoji ovo razmatranje ovih izveštaja o radu da bi se proverile neke stvari, a prolazi to i mnoge komisije pre toga, naravno. I samo za sam kraj, sednica je prekidana dva puta. Ja moram da vas pitam, da li je u pitanju neodgovornost odbornika koji su u Skupštini ili je u pitanju nešto drugo? Jeste, isključivo je neodgovornost odbornika, ovo je kao što je izjavio i novopostavljeni VD gradskog odbora Žarko Ranković, ovo koalicija... Gradska odbora SPS-a, da. Da, SPS-a, ovo koalicija funkcioniše onako kako treba, a to kako odbornici shvataju svoju dužnost, to neka je njima na čast. Jer gospodin Mile Ilić, pa i vi, i svi su izjavljivali iz vlasti prethodnih dana kako sve funkcioniše odlično, kako imamo stabilnu većinu i zaista po usvajanju odluka mi vidimo da to funkcioniše i da se to usvaja, ali je problem što ljudi nisu tu. Svako od njih je vlasnik svog mandata, nažalost mi ne možemo da oduzmemo mandat bilo kome i svako od njih će morati za godinu dana da ponovo izađe pred svoje birače i da ih pogleda u oči. I onda će birači normalno, nadam se, prepoznati ko je zastupao njihove interese i bio prisutan na Skupštini i glasao za tačke dnevnog reda koje će njima doneti. Jer nije problem, oni dođu i glasaju, nego je problem... Problem je da dođu, a kad dođu oni glasaju normalno, ali kažem, ja ne mogu više da me bude sramota zbog nekog drugog.
kako hoće, to neka je tim odbornicima koji nisu bili prisutni na čast. Opozicija normalno je čekala svaku priliku da vladajuća većina padne ispod 31 odbornika, da napuste skupštinsku salu. To je njihovo legitimno pravo, ali i oni će morati za godinu dana da izađu na biralište i da pogledaju u oči svojim biračima, ukoliko ih je ostalo. Hvala puno na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Prosto imam dosta tačaka, 45 ih je, neke su, onako da kažemo, protokolarne, ali neke su bile bitne. Nadam se da smo ih sve spomenuli. Hvala puno. Iz daleka, ali to je, neka bude tema za neku drugu emisiju. Hvala puno. Poštovani gledalci, bio je Dejan Jovanović, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada Niš. Ove nedelje je održana 30. sednica. Čuli ste o čemu su odbornici raspravljali, a mogli ste sve to da pratite u živom prenosu na Niškoj televiziji. Ostanite na tom istom kanalu pa ćete biti informisani i dalje. Doviđenja.